Danas je tačno 23 godine od kada su dva skinheada na smrt pretukla 13-godišnjeg Dušana Jovanovića samo zato što je bio romske nacionalnosti. Zašto dve decenije kasnije živimo u društvu u kom i dalje rastu netrpeljivost i mržnja prema drugom i drugačijem? Koliko smo slobodni i hrabri da javno iskažemo svoje stavove pod potencijalnom pretnjom da se zbog toga nađemo na meti huligana i desničara? Da li su reakcije nadležnih institucija na nasilje i incidente primerene i kakve poruke šalju javnosti? To je naša tema jutra o kojoj danas govorim sa Antonelom Rihom, novinarkom, i Srđanom Miloševićem, istoričarem. Dobar vam dan i hvala što ste tu oboje. Da krenemo upravo od ove godišnjice. Dečak, 13-godišnji, Dušan Jovanović, pretučen je, podlegao tim povredama, određene kazne su izrečene, ali to i dalje nekako stoji dve decenije kasnije kao ilustracija stanja u kome živimo. Koliko je to zapravo jedan strašan i simboličan događaj koji nas opisuje? Pa meni je drago što mi danas govorimo o tome, zato što je to jako važna tema i zato što je to zaista bilo tragično. Ja se sećam i tada pre 23 godine, prosto neverica da u centru grada jedan dečak izađe da kupi Coca-Colu, dva skinheada tada sa 17 godina ga pretuku na smrt, toliko su ga tukli da su mu vrat polomili. Sećam se te sahrane, da je to sve bilo potresno. Kasnije vesti o tragediji te porodice koja se nastavljala kao posledica tog događaja. Ja bih da podsjetim da su ta dva napadača ubice, jel? Oni su tada imali 17 godina, osuđeni su bili kao maloletnici na taj neki maloletnički zatvor, kako se to već zove, na 10 godina, kazna im je ublažena nakon toga i 2004. godine oni su oslobođeni. Mi smo tada, sećam se, sve slične stvari, ovo je svakako jedna od tragičnijih, vezivali za rat, za to nasilje koje se gledalo 90-ih, za te mlade ljude koji su prosto odrastali uz te slike, pa su ih prenosili u svoj realan život i činili takve zločine. Ali ono što je meni sada zapravo utisak kada pričamo 23 godine kasnije, da mi nekako živimo u sličnom vremenu, u vremenu nasilja, i to je ono zbog čega kada pričamo o malom Dušanu Jovanoviću i kada se sećamo te tragedije, mi prosto moramo da je gledamo kao opomenu, jer mislim, poslednji događaj o kojima ćemo, verujem, takođe pričati ovde, nas opominje. Gospodine Miloševiću, da li je ovaj događaj, da li su događaji slični posljedice rata, kako je to objašnjavano i tada, kako možemo i sa čime dovesti u vezu, ako imamo u vidu da su počinioci, jel tako, sledbenici ili deo ideologije koja je svakako izuzetno destruktivna? Da, pa naravno, u nekom najširem smislu se uvek može postavljati taj neki kontekst vrlo široko, jel i imate uvek i socijalno poreklo i različite druge faktore, ali znate, ovo su situacije u kojim zaista stvari treba nazvati pravim imenom, i problem je u tome, dakle, što se takve pojave u stvari moraju spojiti sa jednim nedovoljnim otporom, odnosno nedovoljnim radom na suzbijanju jednog rasizma koji u odnosu na romsku zajednicu postoji u našem društvu, koji čak i u, da kažem, u periodu socijalizma, kada je puno na tome rađeno, nije bio iskorenjen, a koji je sa slomom jednog sistema koji je ipak radio i promovisao ravnopravnost ljudi i građana, zapravo dobio na neki način pravo građanstva, spojivši se sa raznim nacionalističkim idejama i stavovima, i naprosto to je počelo, jel tako, ono što postoji kao pojava u svakom društvu, da se on da razvija i da buja. I mislim da je tu, kažem, suštinski važno da se takve stvari ne bagatelišu kao nekakvi incidenti koji se eto dogode tu i tamo,
ne sme se relativizovati ni činjenicom da takvih pojava ima i u drugim sredinama. Da li nam je to u stvari izgovor kada kažemo takve stvari se dešavaju i drugde, dešavaju se i u uređenijim ili mirnijim zemljama? Da li je to samo izgovor za to što određenu prevenciju nismo uradili na svom terenu? Pa mi možemo kažemo da je tačno, da, događa se svoj. Dakle, to je jedna nedopustiva vrsta relativizacije takvih zaista zlodela. Nešto je u tom pravcu činjeno i sa krivičnim zakonodavstvom i sa uvođenjem tog koncepta zločina iz mržnje i u periodu poslednjih 20 godina vođene su te neke afirmativne politike, ali to ništa nije dalo suštinski dobre rezultate. Mi moramo da se, kako se to kaže, pogledamo u ogledalu i da vidimo da kao društvo nismo puno, nismo daleko od toga da smo dovoljno uznapredovali ka tome da pripadnike romske zajednice na odgovarajući način vidimo kao svoje sugrađane, da se prema njima na taj način odnosimo. Mislim, nije potrebna velika osetljivost da, evo, ja moram da kažem, dakle, na nedeljnom nivou se suočavam na ulici, u javnom prevozu, u različitim kontekstima, u prodavnici i tako dalje, sa vrlo jasnim manifestacijama netrpeljivosti. Da li se gledamo u ogledalo? To ne smijem da rešimo kao društvo. Da li se gledamo u ogledalo, kako kaže gospodin Milošević? Ja moram da kažem da ga nisam najbolje čula, nešto sa tonom nije bilo okej, ali uhvatila sam osnovnu misao koju kaže, pa da, mi možemo naravno da kažemo da svuda u svetu ima nasilja i da je sve to strašno, vidimo i u Francuskoj šta se događalo, ali mi pričamo o Srbiji i ja sam takođe potpuno protiv relativizacije i ono što ja hoću da naglasim ovom prilikom da u nekim uređenim zemljama gde to takođe postoji, postoje i zakoni, postoje i sankcije, postoje tužilaštvo, policija, dakle kompletna država koja se time bavi. Mi ovde, i ja to mogu sad i da argumentujem, imamo vlast, imamo državu koja ne samo da to ignoriše, nego na neki način to i podstiče. Jer, recimo, ako mi sad pričamo, na primer, o ovoj izložbi koja se dogodila pre nekoliko dana, gde su nekakvi maloletnici upali na izložbu i pocepali te stripove. Ja nisam bila čula za tu izložbu da će uopšte da bude organizovana, a neko sam ko je zainteresovan za te stvari. Kako su ta deca saznala za tu izložbu? Kako su pušteni unutra da to rade? Odakle im suzavac? Gde su oni našli suzavac? Gde mi možemo da kupimo suzavac danas? Dakle, vi imate neke organizovane grupe, u tom smislu smo takođe povezani sa svetom, jer su to i Skinsi, i Krvičast, i razno razni ti te desničarske grupe. Oni jesu negde vezani međusobno i oznaka im je nasilje, ali kod nas je njihovo ponašanje dozvoljeno i način na koji se vlast ponaša prema njima nam govori da je to ponašanje na neki način i poželjno. Zbog čega bi u današnje vreme u ovakvom društvu, u društvu koje je prošlo mnogo zla, mnogo, mnogo loših stvari, tako nešto moglo da bude to? Zato što je to jedan od načina da uterujete strah i disciplinu. Znate, oni svi dolaze od istog onog korpusa ljudi, ja ću vas podsjetiti, pre par meseci koji su vitlali bakljama u sred policijskog sata po krovovima zgrada u Beogradu i u Nišu. Dakle, to su ljudi kojima je bilo dozvoljeno da se penju po zgradama sa ozvučenjem. Čovek koji ih je otvoreno pozivao da to rade je bio poslanik, ne znam sad da li još uvek, Vladimir Đukanović. To je taj isti korpus ljudi. Da li su to identični ljudi koji su, ne znam, sad sa Mišom Vacićem ulazili na izložbu u Kulturni centar za dekontaminaciju ili ne? Ja to stvarno ne znam. Ali to je jedna grupa ljudi koja tu postoji da bi utarivala strah i da bi, dakle, ono što neće direktno vlast da vam kaže preko Pinka ili preko, ne znam, Informera, to onda dođu batinaši pa vam objasne kako treba da se ponašate i šta može da vam se desi ako izletite van kontrole i nešto kažete što
nije poželjno. Koliko je, gospodine Milošiću, ako uzmemo u obzir da, evo, govorimo za početak o jednoj velikoj godišnjici, 23 godine od ubistva Duška Jovanovića. Za mesec dana biće 20 godina, tačno za mesec dana 20 godina, na isti način je ubijen glumac Dragan Maksimović. Pominjemo, dakle, da postoje modeli da to, ako sve saberemo na mesto, neće čak ni ispasti da je toliko incidentno. Koliko nam je važno da bismo uznapredovali da zapravo brzo i saznamo od, jel tako, institucija ko to radi i da on bude i sankcionisan. Koliko je to neka pouka, jel tako, za napredak društva? To je suštinski važno i mi moramo da uvek razlikujemo, dakle, taj fenomen, da kažem, jednog svakodnevnog rasizma koji, nažalost, postoji, mislim, on nije iskorenjen nigde, ali ono što je ovde i kroz obrazovni sistem, to je jedan dugotrajni proces borbe protiv toga koji se mora, jel tako, neprestano voditi, ali problem je onaj sistemski rasizam u kome vi imate pojave da se ovakva zločinačka aktivnost na odgovarajući način niti procesuira, ne kažnjava. Kada imate pojavu da se pripadnici romske zajednice teže u nekim slučajima kažnjavaju od pripadnika većinskog naroda, kada se za dela koja su učinjena protiv pripadnika romske zajednice blaže kažnjava nego kada su učinjeni u odnosu na pripadnika. Dakle, to su sve neki primeri o kojima u stvari treba govoriti i to je onaj sistemski deo koji se za razliku od promjena u društvu može i mora dešavati brže. A ja bih rekao, kada govorimo o mehanizmima na koje je moguće uticati na društvo, tu nema drugog načina osim obrazovnih politika, osim neke vrste pozitivne, afirmativne aktivnosti u samom društvu. Kada govorimo, na primjer, o obrazovnim politikama, ja sam u Centru za istorijske studije i dijalog, gde sam predsednik, mi smo pokrenuli određene aktivnosti da predočimo različite mogućnosti i prosvetnim vlastima i drugim nadležnim organima, da tako kažem. Postoje vrlo važna mesta stradanja, ako hoćete, zajedničkog stradanja srpskog i romskog naroda u Prvom svetskom ratu, u Drugom svetskom ratu. Vi imate Rome koji su učestvovali u odbrani Srbije u Prvom svetskom ratu, koji su bili pripadnici narodno-oslobodilačkog pokreta. Ali sada bih, evo, volio da oboje postavim. Mislim, hoću da kažem, to su važne stvari o kojima, kroz koje na posredan način mi u stvari govorimo o pripadnicima jednog naroda koji jako dugo živi tu na neki način i integrisan je u stradanjima, u tim teškim trenucima, a onda se prema njima taj većinski ili deo većinskog naroda odnosi tako nipodaštavajući i zločinački, znate. Da, ja hoću se nadovežem na nešto što on rekao i što čini mi se da je jako važno, to je taj svakodnevni rasizam. I recimo, baš da podsjetim kada je bilo to ubistvo, odnosno Dragan Maksimović je prebijen tog dana, posle dva meseca je u bolnici umro, ali tada kada se dogodilo to prebijanje u jednom restoranu na Zelenom vencu, gazda tog restorana ih je sve izbacio napolje i napolju se nastavila tuča koju su ljudi gledali i prolazili pored. Znači, mi smo nekako došli dotle da okrećemo glavu od nasilja, da li je to strah, da li je to nezainteresnost. Da, upravo slična situacija koju je opisala devojka na svom Facebook profilu o dvoje Roma koje je jedan mladić u punom autobusu maltretirao, tukao, a da niko nije reagovao i sad, ajde što niko nije reagovao, da razumem da su se plašili, mada je teško i to mogu da shvatim, ali kasnije policija pa i hitna pomoć po opisu te devojke nisu adekvatno reagovali. I tu sad nailazimo na problem. Znate, jer vi kada shvatite da država ne reaguje na nasilje, da
ne progoni te počinioce. Recimo, ti koji su ubili Dragana Maksimovića nikada nisu pronađeni, ali hajde da kažemo, to je bilo pre 20 godina i ne možemo sad da se vratimo. Mislim, ja više ne mogu se setim svih informacija osim da nisu nađeni. Ali kad vidite da država ne reaguje, da država je prosto indolentna prema takvim stvarima, onda ja mogu da razumem nekako tih 60-oro u autobusu, iako nemam opravdanje za to ćutanje, ali onda je to deo te jedne opšte atmosfere u kojoj se mi osjećamo potpuno nesigurno, sklanjamo glavu, idemo u ćošak, ćutimo, sedimo u mraku. Ali da li onda i za očekivati, ili je dodatni razlog za brigu, što mi zapravo ne govorimo ovde o ljudima. Mi govorimo o pripadnicima ovog ili onog naroda. Govorimo o pripadnicima ove ili one grupe. Shodno tome drugčije i doživljavamo nečiju patnju, nečiju žrtvu, nečiju pogibiju, je li tako? Pa to je to. Znate, kad označite nekoga ko je već u stereotipu drugačiji, onda nekako onda ga označavate kao onu drugu stranu ili, ne znam, u ekstremnim situacijama kao neprijatelja i onda je zapravo time pravdate to što radite, jer pobogu, on je Rom, mislim, on je... Znači, kada tako targetirate grupu, onda pravite taj psihološki otklon ka razumevanju da, eto, pa to se njima događa, jel? Oni su, mislim, Romi ili, ne znam, Jevreji su ili su Hrvati pa treba da budu proterani. Znači, to je ta priča koju mi vučemo iz 90-ih, koju nismo nekako, čini mi se, apsolvirali, nismo nekako uzemili, nismo nekako raščistili sa tim stvarima da ta vrsta označavanja prestane i da upravo ono što je govorio naš sagovornik, da se nekako nađu te tačke gde postoji zajedništvo između ljudi, a ne stalno te razlike. Obrazovanje je vrlo važna tačka u rešavanju i shvatanju ovog problema. Gospodine Milošiću, kakve su reakcije bile? Kažete, obratili ste se sa idejom, ta ideja trebalo bi naravno sve žrtve, ali tako da izjednači, ne pokušavam da nađem pravu reč, da i sam u tome ne pogrešim. Kakve su prosto reakcije bile na to? Kako se uopšte sećamo žrtava koje su nedvosmislene i oko kojih ne bi trebalo da bude bilo kakve rasprave? Da, zapravo to je u pripremi ta platforma kada je u pitanju obraćanje institucijama. Ali odgovor na vaše pitanje je upravo u tome da mi moramo i u odnosu na istoriju reagovati sa onim što je duh vremena, dakle savremeni trenutak. Nažalost, nacionalne, etničke identifikacije su postale jako važan kriterijum u svemu i onda mi moramo reagovati na taj način što ćemo onda i te žrtve u Drugom svetskom ratu jasno nacionalizovati i reći da su oni bili, što i jeste na neki način, dakle i tačno, žrtve zbog toga što su pripadali određenim etničkim skupinama i etničkim grupama. Naprosto, to je određena činjenica i to je na kraju krajeva i suština tih zločina iz mržnje. Prosto je jedna specifična razlika koja određen kriterijum po kojim se mržnja usmerava, jel tako, prema određenim pripadnicima manjinskih zajednica ili po nekakvom drugom kriteriju. Dakle, to se, nažalost, da tako kažem, živimo u takvom kontekstu u kojem je to neophodno i zbog toga isto nije moguće reći da mi osuđujemo svako nasilje. Pa dobro, to se nekako podrazumeva. Očigledno je zapravo da ne. Evo, kad govorite o specifičnim okolnostima, imamo primere odnose prema migrantima, imamo primere organizovanja koje se predstavlja ili deluje kao spontano, ali svakako nije spontano usmjereno upravo protiv ljudi koji su vi onako već u nevolji. E, pa o tome se radi. Dakle, mi ne možemo ostati onda na nekom načelnom humanističkom nivou, kažemo mi osuđujemo svako nasilje. To je takođe način da se izbegne suštini. Kada govorimo o tim komemoracijama, ironijom sudbine, u Beogradu postoje samo dva mesta na kojim je obeleženo ili učešće romskog stanovništva u tim nekim oslobodilačkim aktivnostima Srbije ili pak stradanje romskog stanovništva u Drugom svetskom ratu. I obe te lokacije su danas, da kažem, jedna vrsta žrtve tog
divljeg, da tako kažemo, kapitalizma u kome se ne vodi računa o moralnim vrednostima, o nekakvim, da kažem, principima koje konstituišu jedno društvo kao etičku zajednicu, i tu su sad neke investicije, jel tako? Prosto interes društva se povlači pred interesom nekakvih investitora. Topovske šupe, na primjer, je to mesto stradanja Roma koje će izgleda ostati neobeleženo, ili već ne znam dokle se stiglo u tim, kada je u pitanju taj problem, ili recimo jedan spomenik Romima koji je podignut 20. godina za učešće u Prvom drugom Balkanskom ratu i u Prvom svjetskom ratu. I to je jedno mesto koje je sada zanimljivo, pod znakom pitanja da li će opstati. Zanimljivo ste jednu formulaciju dali, a to je interes. Kako se formira, Nela, interes da zapravo imamo jedan zdrav i ljudski odnos prema svojim susedima, sugrađanima, jel tako, koji stradaju, evo, na različite načine. Gde je tu i uloga države, jel tako, institucija? Pa, teško o tome pričati danas u Srbiji kada zapravo mi taj interes ne vidimo, već vidimo ono šta meni se čini da je interes i da je nekakav duh ovog trenutka, to je da se naravno sve izrelativizuje, o čemu je pričao i gospodin Milošević, i da se napravi jedna opšta pometnja, jedan opšti haos, jedna opšta konfuzija u kojoj se ljudi osjećaju nesigurno. Bilo da su Romi, bilo da su, ne znam, pripadnici većinskih grupa, ali naravno da su manjinske grupe uvek targetirane, oni ne moraju da budu nacionalni, mogu da budu LGBT, mogu da budu, ne znam, pripadnici, ne znam, nezavisnih novinara. Dakle, svako ko je drugačiji se negde targetira, i mislim da je to nekako, čini mi se, interes ove vlasti. To je ono što je jako loše, da suština države je da se građani u njoj osjećaju bezbedno, plaćajući poreze, izvršavajući sve svoje obaveze, ali to je zajednica koja treba ti pruža neku vrstu sigurnosti i uređenosti. Mi živimo u zajednici koja nam svakodnevno daje osjećanje nesigurnosti i straha. Zašto je to interes? To je sad bismo mogli da razrađujemo temu dalje, ali poslednji događaj nam upravo to i govore. Šta nam također govori? Hteo sam da pitam šta nam govori konkretno kada govorimo o reakcijama države, saopštenje Ministarstva kulture o upadu na izložbu. Pa to je jedno toliko sramotno saopštenje da nam ne govori ništa, osim da je neko seo i nabrojao neke reči koje neverovatno podsjećaju na nacističke pamflete iz 30. godina, kada je sve što je moderna umetnost bilo označavano kao bolesno, obskurno, devijantno i tako dalje, i kao da se neko, ne znam, dosetio baš tih reči ili podsvesno i stavio u to saopštenje koje zaista, mislim, sramotno. Ja uopšte ne želim da pričam o tome, o kvalitetu izložbe, kvalitetu rada, nisam neko ko je ekspert za to, ali onako pisati nije primereno, mislim, ni, kako kažem, nekom tabloidu, a kamoli instituciji kao što je Ministarstvo kulture, koje treba da na neki način se baš bavi upravo i alternativnom umetnošću i stripom i svime živim. Dakle, mi sada pričamo o jednoj izložbi koju, kao što sam rekla malo pre, niko ne bi znao da postoji, da nije neko ciljano tamo poslat da je rasturi. Gospodine Milošiću, koliko je problematično ili čak opasno ovakvo saopštenje? U kontekstu svega ovoga što smo pomenuli, da. Ne, to je apsolutno jedno sistemsko divljaštvo. Ja ne znam, to saopštenje je, ja mislim, jedno od najsramnijih saopštenja akata, odnosno dokumenta koji je izašao iz jedne institucije u poslednjih dosta dugo. Mislim, to je, dakle, onaj, kad se vratimo na ovu temu, dakle, ja nisam za neke idealizacije, da kažemo sad, neka postoje kulturna društva, civilizovane zemlje i tako. Svuda postoje te manifestacije tih
tih oblika ponašanja. Ali upravo razlika u tome kako institucije reaguju. Kako institucije reaguju onda kada se društvo, kada se nekakvi kompetentni ljudi, kada se nekakve udruženja profesionalna pobune i kažu to što se dešava nije zakonito, nije u skladu sa ljudskim pravima, nije u skladu sa nekakvim vrednostima savremenog društva, onda institucije oslušnu to društvo i onda se, da tako kažem, na neki način prema tome postave ili... Odrede jasno, da, to je ono što nam je i potrebno. Mislim, u skladu sa nekim zakonskim, sa nekim principima na kraju krajeva jednog savremenog društva. Ne, ovo je, dakle, ovde nikoga ne uvažava. Vlast je uobrazila da je, da tako kažem, zaista u svakom pogledu sila iznad društva i ni na koji način se ne uvažava onda kada se vrlo kompetentno, vrlo razložno zauzmu stanovišta koje se tiču ili nekakvih kulturnih dešavanja ili, molim vas, u ovom slučaju daleko čak i nekih tragičnijih dešavanja kao što je pitanje statusa i položaja romske zajednice i njenih pripadnika koji su na najrazličitije. Evo, imamo za još jednu Nelinu ovde. Da, ja bih volila da kada pričamo o svemu ovome ne zaboravimo šta se dogodilo pre nekoliko dana u Centru za kulturnu dekontaminaciju kada je bila izložba posvećena ratnom zločinu u Tuzli, kada je Miša Vacić upao na tu izložbu. Dakle, mi imamo saopštenja koja potpisuje neka osoba koja je sekretarka ili već pomoćnica u ministarstvu. Imamo te nepoznate grupe kao klinaca koje rasturaju izložbe, ali imamo isto tako i neke imenovane jurišnike koji upadaju tako i sad oni pokušavaju da objasne da nije to, da se nije tako desilo, nego se desilo tako drugačije. Dakle, imate ceo jedan raspon tih snaga od van institucionalnih, poluinstitucionalnih, institucionalnih koji nam pokazuju kako mi zapravo treba da se ponašamo, kako treba da mislimo i da smo devijantni ukoliko ne mislimo isto. Znate, Miša Vacić koji je čovek koji je radio u Kancelariji za Kosovo i Metohiju koji ima nekoliko odbornika negde na jugu Srbije, dakle, koji ulazi u politiku, a potpuno je jasno da ulazi u politiku uz punu podršku vladajuće stranke, jer bez njih on ne bi postojao. Znate, sebi da za pravo da nekome objašnjava šta je bilo u Tuzli, gde je poginulo, mislim, više od 70 ljudi i to mladih ljudi. Znate, tu su neki zločini pred kojima treba zaćutati. I ono, kao dokumenti, to je to. Nema sad tu mi dalje nešto da pričamo. Ali mi smo društvo koje je izjednačilo i fašiste i antifašiste i zaboravilo one najsvetlije trenutke naše istorije, a veličamo neke užasne stvari kao iz 90-ih. Dakle, kod nas je sve to do te mere preokrenulo da čini mi se da ćemo morati na ovim ruševinama na kojima smo sada da krenemo iz početka. To neka bude zaključak, ali samo za sada. Hvala vam. Hvala vam mnogo na vremenu oboma. Ovo su bili Srđan Milošević, istoričar, Antonela Riha, novinarka. Budite uz Novi dan i dalje. Hvala vam.